hteo si da budeš ministar, to se plaća. Pišite anonimna pisma, jer tako ne moramo da odgovaramo na njih. Šifra. Vlast. Wow! Prodajem poluautomatsku motiku. Ti je digneš, ona sama padne. Šifra. Crnogorac. Wow! Imam 2 kuće na moru, imam 2 jahte, 2 nova Porschea, imam 2 miliona u kešu. Ne nudim ništa, samo se hvalim. Wow! Radim po kućama. Napomena. Ne ostavljam otiske prstiju. Wow! Prodajem kuću na klizištu. Nije mnogo prešla. Wow! Tražim lepu, zgodnu, pametnu devojku sa automobilom. Napomena. Obavezno poslati fotografiju automobila. Wow! Posjedujem veliku plantažu oraha. Traže se devojke za tucanje. Wow! Uspešno pravim mušku decu. Dajem garanciju. Šifra. U protivnom vraćam pare. Wow! Jedan brica je, zbog preseljenja radnje sa sprata na prizemlje, izdao oglas. Brica pera je do juče brijao gore. Od danas, da znate, brija samo dole.